Usta su mu snažna, duša mu je šumska, obećanja lažna, a čud mu je šumska, kad je srećan leži, kad je grudkom preži, na sredstvima teži, kad ga vidiš beži. Posle svega što mi se dogodilo, mislim da sam stvarno uobličila svoj život, jer moja velika želja je uvek bila da imam što više dece. Marina i Dejan Jocić, radnici zdravstvenog centra u Zaječaru, imaju, pored dve Marinine starije kćeri iz prvog braka, i dvoje svoje zajedničke dece, sina Đorđa i kćer Đurđu. I tu nema ničeg čudnog, osim što je umesto Marine na porodiljskom odsustvu Dejan. Da, da, dobro ste čuli. Dejan je tražio i dobio porodiljsko odsustvo i sada neguje i čuva desetomesečnu ćerkicu i nešto starijeg sina. Pa jeste neobično, ono, nije svakidašnje. Ali po meni to ništa nije, znači, nenormalno, znači, to je za mene normalna jedna stvar. I onako, znači, i otac i majka učestvuju u odrastanju te deci i u čuvanju. Evo sad što je, znači, ovo je to neka situacija koja je baš specifična, da zakonski sam ja preuzeo to neko bolovanje za nego deteta od supruge. To je možda sad malo, eto, kao čudno, ali meni to nije teško, znači, ja tu, i onako, i da nije to tako, znači, ja bi opet učestvovao u čuvanju, odrastanju tog deteta. 20 dana posle porođaja, mene su počele da bole noge, pa sam se javila tu hirurgu. Uspostavili su mi diagnozu tromboza. Tu sam ležala na hirurgiji dve nedelje i to mi je bio dosta težak period jer sam morala da se odvojim od bebe, da prestanem da dojim svoju bebu. Prepustila sam je, znači, ocu, rodbini. To mi je baš bilo teško. Kad se sve to završilo, jedva sam čekala da dođem kući, da budem opet sa svojom decom, sa bebom. Međutim, desile su se neke druge stvari. Posle nekoliko meseci su mi otkrili da imam probleme sa srcem i morala sam da idem na ugradnju pacemakera. To sam prihvatila da jednostavno mora da se uradi, da će to biti meni lakše i lakše biti za moju decu i sve ostale. To se završilo, međutim, problem u tome što ja, znači, ne mogu da budem majka kako sam zamišljala, da budem, i tu ulogu sam prepustila većim delom Dejanu. Sad imate Đurđu 10 meseci. Da. Đorđa koliko godina? 3 godine. Iz prvog braka? Maju 21 godina i Milenu 18 godina. Moja supruga je bila dobrog zdravstvenog stanja, znači rodila je 4 deteta. E sad, ova zadnja četvrta trudnoća, može da se javi, eto, ta neka komplikacija posle trudnoće, da nastane taj AV blok. I imala je tu nesreću, eto, da dobije taj AV blok i morala je da ode u Beograd da joj se ugradi pacemaker. I to je u stvari i uvod u ovu našu neku priču, ovo sve što se desilo, znači da ja preuzmem to njeno porođajno bolovanje i da vodim brigu o detetu. Dakle, to je povod samo bio za odsustvo porodiljsko, da, koje vi koristite, ali je pravi razlog, koliko sam razumeo, to što volite. Naravno, pa naravno, to je bio samo jedan povod, znači ja to da preuzim, ja sam i onako, znači, učestvovao, pola godine sam ja, znači, išao na posao, malo sam koristio bolovanje, malo sam koristio taj odmor koji sam imao, znači, sve dok njoj nije ugrađen pacemaker i onda smo videli da više nema smisla da ja sedim na bolovanje, da, znači, ona ne radi, ja ne radim, znači opet i finansijski to ne može da se izdrži, tako da smo, eto, ima zakonski osnov da otac u nekim slučajima preuzme porodiljsko odsustvo za nego dete. Dede, a naročito bake, uvek su spremne da pomognu. Nema neću, nema ne mogu, nema nemam vremena, ništa od toga. Zete, sine, samo zovi, tu sam. Dejan je preuzeo sve, niti sam ja tu mnogo pomagala, niti prija.
Ja i prija se znamo dugo, mislim, i prijatelj Dragoslav i moj muž isto, znamo se dugo i sasvim isto super. Jer često dođete ovdje? Često, jedna i druga. Pa po pozivu. Prostor treba mladima. Više je uvijek kad je potrebno doćemo. Vas interesuje kako izgleda jedan dan čuvanja dece? Pa ništa, oni su ranoranioci, bude se ujutru 5:30, 6:00. Beba tada dobija mleko. Đorđe počinje da pali kompjuter, odlazi u sobicu svoju tamo dečiju, pali kompjuter, igra igrice i to traje do nekih 7 sati kad se Đole sprema za obdanište. E onda posle mama se sprema za posao, odlazi na posao i ja ostajem s bebom sam kući. Umeđu vremenu dok je mama tu i odvedem Đoleta u obdanište. Posle toga bebi spremim doručak neki, ono oko 8-9 sati znači doručkuje. Onda je tu ono klasika presvlačenje, znači iz pijamice u tu neku dnevnu garderobicu. Doručak je znači oko 8-9 sati, posle beba malo spavka. Posle toga znači beba se budi, onda joj se daje znači užinica, to se daje sokić neki. Posle se malo igramo ja i ono u dubak, znači ovde u njen krevetac. Neka igra, eto još nije prohodilo, učim je da hoda. Još ne znam ni da priča, eto i to vežbamo. I posle toga bebica ima to još jedno spavanje. E, umeđu vremenu ja dok beba spava, znači spremim je i ručak. I kad ručak bude gotov, tu već dolazi neko vreme kad se mama vraća s posle, onda već zajednički mi tu, znači, hranimo bebu. Ona ruča tu i onda mi je već mnogo lakše, znači, onda smo zajedno. Dolazi vreme da idem po Đorđu u obdanište, da vodimo njega, onda je cela porodica na okolo. Ja 6 unučića imam, od najstarije do najmlađe su mi svi jednaki. Znači jednako ih volim po sve i čuvam ih, kad god me pozove ja sam tu, a stariju sam intenzivno čuvala, znači sigurno do 17-18 godine. Sad je na fakultetu. Najstariji unuka, ovo je najmlađi unuka koji isto mnogo voli. Inače sam ponosna što imam 3 sokola i 3 princese. Pa mnogo lakše kad je mama tu, ovaj kad nešto, eto ne znam kako da odreagujem za neku stvar, ja pozovem mamu, znači da se konsultujemo, znači ako bebica dobije temperaturu ili ako sam neodlučan šta da joj spremim za ručak ili šta da joj dam za doručak, uvijek pozovem mamu da se konsultujemo da vidim šta će ona da mi kaže. Kada me pozovu sin i Smaja, mi se dogovorimo šta treba da uradim. Radije volim u stanu gde živim sa suprugom. Ili ih pripazim, čuvam kod nas, ili dođem ovde. Jel, ste vi čuvali Dejana dok je bio tamo? Dejana i mladicina Dragana, koji su pominjali iz okoline Kruševca, redko su nam dolazili roditelji. Čuvala sam sama. Moj muž je sveštenik i bio je vrlo zauzet oko svojih obaveza, tako da je to bilo prvenstveno i volim svu decu. Kako vi gledate na to vaspitanje da otac vodi glavnu reč? Možemo tako da kažemo? Pa ja mislim da tu nema glavna reč, već je to. Ne postoji glavna reč. Možda u nekim odlukama presudnim, mislim, možda je to od Boga dato da muž treba da u javnosti kaže da je to po njegovom. Ali što se tiče instinkta oko dece, smatram da majka ima, da je emotivnija i ona može bolje da to oseti i presudi šta je potrebno i najbolje za decu. Sa svojih 6 unučadi, šta biste vi poručili drugim porodicima, drugim bakama, drugim bračnim parovima u Srbiji? Ja ovako kažem, meni je Bog podario 6 unučića, ćerke su rodile, a to je najveće bogatstvo koje može da bude unuci, ako se pita baba, znači. Ja sam emotivno vezana za sve njih, mislim, i ponosna sam i ništa mi nije teško da uradim. Šta kažu, neki nisu prisutni, ali šta kažu?
deke su zadovoljni i slažu se, izuzetno lepo se slažu. Da. Evo ja mogu da kažem za deku Dragoslava. On, kao što sam rekla, zbog posla je bio dosta van kuće, a sada svu tu ljubav i čuvanje dece, što nije, nije bio u mogućnosti Dejana i Dragana, on i Đorđe i Đurđu tako pazi i mazi, on ih bolje uspava nego ja. Drugi deka, što drugi deka radi? Drugi deka isto, evo sa Đorđem je najbolje. Čuvaju se i tako, mislim, inače deka Jova, kad dođe Đorđe kod nas, Đorđe je još mala za deka Jovu, jer je muškarac, muškarac, ne može da bude u stvari deda kao baka, i onda on uvek vodi Đorđe da crtaju, da pišu, da čitaju i tako, mislim, sad je za Jova. Posetili smo i Marinine i Dejanove kolege na dečijem i odeljenju patologije u zdravstvenom centru u Zaječaru. Naravno i njihove pretpostavljene. Pa posle neka neko pomisli da nismo barem malo pripomogli. Umerena protekcija neće škoditi. Ja imam radni staž 13 godina, a supruga ima 22 godine radni staž. Marinina priča je veoma dramatična bila u jednom trenutku posle porođaja sa četvrtim detetom. Imala je određenih zdravstvenih problema i zbog toga nije bila u stanju da bude potpuno posvećena nezi deteta, pa je bila neophodna Dejanova pomoć. Razmišljajući o toj celoj priči i o tome kako bih mogla da pomognem, setila sam se svoje prijateljice koja je u sličnoj situaciji bila pre 20 godina i čiji je muž pre 20 godina iskoristio pravo na porodiljsko bolovanje. Predložila Dejanu i Marini sa idejom da bi povratak na posao za nju bio značajan u svakom pogledu, pre svega zato što je ovo posao koji je apsolutno kreativan, koji je svakog dana različit, potom zbog toga što bi povratak u društvo, jer mi smo na neki način ne samo radnici, nego smo na neki način i društvo, mi se družimo svi privatno, vrlo često smo u nekim lepim situacijama, opuštenim atmosferama. Računala sam da će to negde prijati njoj i njenom zdravstvenom stanju i da će na krajnjem onom nekom planu biti potpuno pozitivno i finansijski, zato što smo jedno bolovanje praktično skinuli, oni imaju četvoro dece i u današnje vreme mislim da je suvišno da govorimo o tome koliko je svaki dinar u svakom trenutku važan, naročito kad imate dvoje jako malo dece u kući. Nadam se da su zadovoljni, Marina je srećna i zadovoljna, Dejan takođe, mi smo svi zadovoljni jer vidimo ponovo veselu i nasmejanu Marinu bez priča o bolesti i mislim da smo negde tu priču na najlepši mogući način završili. Evo, ovo je očna ambulanta, to je moje radno mesto, ja ovde radim. Dobar dan. Dobar dan, neki. Zoran, doktor Tanina. Dobar dan. Evo su moje koleginice. Zdravo, Ljiljo. Zdravo, Slađe. Sad izdesi knjižicu. Dejan je naš radnik, već 10 godina radi u očnoj službi i situacija u njegovoj familiji je takva da je on, znači zbog te porodične situacije, trebalo da napusti službu privremeno i da preuzme ulogu mame. U toj ulozi se snalazi dobro, to čujemo od Dejana, znači razume se i u domaće kućne poslove, čujemo da pere i zavese i da ručkove sprema. Deca su dobra, napredna. Dobro, nama Dejan nedostaje kao član službe, ali vratit će se kad deca porastu. Znamo se unazad, pa Boga mi, koliko? 25-6 godina. Što se ovoga tiče sad, mislim da je to sasvim u redu, i s obzirom i na situaciju i sve, i s obzirom koliko ja poznajem Dejana, nije me to iznenadilo. Dejan, pored toga što je dobar otac, možda bude i dobra mama. Jeste, malo ne liči na mamu baš, ali dobro. Hvala. Kad se sredi, to može da izgleda i tako. Kako ti se zove Sekica i da li je voliš? Đulja. A je li je voliš?
Da. Ajde se igraš sa njom. Da. A hoćeš da je vodiš u školicu? Hoću. S obzirom da je moj muž sada kući sa detetom, da ima obaveze oko tog deteta, ja sam s te strane sigurna da moj muž ne može se švrćkati. Za druženje sa prijateljima, znači, samo da dođu oni kod nas, inače mi ne možemo da idemo dete. Mislim, redko kada odemo negde, to je baš eto kod brata i snaja ili kod naših roditelja. Inače ovako, s prijateljima posećujemo se za rođendan, eto tako to. Kako reaguju komšije? Komšije su dobro, komšije su dobre, deca su malo i bučna, mala deca, niko se ništa ne žali, imaju razumevanje za to. Komšiluk je dobar. Se šali neko s vama da kaže, evo mama Dejan? Eto, društvo. Društvo, moji drugari kaže, evo mama Dejan, baš evo pred ovu emisiju su me zvali, kaže, će da ideš kod frizera, da ideš na depilaciju, pošto si sad ulozi majke. Ima šale na taj račun. Postimo taj uskršnji post. Sad beba ona ne posti, znači to je kao i u duhu crkve i vere, znači svi koji mogu da poste, posti. Ima tu i nekih olakšica, znači za malu decu, za trudnice, znači za bolesne, znači njima je to malo blaža neka forma posta, znači postimo. Tako vaspitavamo i našu decu. Pa da, ali što se tiče nataliteta, tu ne postite, tako? A pa kad je post, posti se i što se tiče mentaliteta. Da, to da. Po pravilu, znači kad je post, uzdržavanje u svakom pogledu od svega. Znači, kad prođe post, onda ne više. U Srbiji ima puno ljudi koji imaju muškaraca, pogotovo koji imaju averziju, znači od toga da budu s decom i da preuzmu na sebe tu odgovornost i brigu da sami čuvaju decu, znači to ništa nije strašno, sve to može da se nauči, to je prvenstveno se iz ljubavi radi, znači ta deca treba da se vole, samim tim znači i taj natalitet u Srbiji koji je ugrožen, znači moramo svi zajednički i mame i tate da učestvujemo i da tu decu odgajamo i negujemo. Znači nikom nije lako danas tako je vreme. Znači da je teško i finansijski i snagu čovjek znači nema da to sve izdrži. Evo na primjer u našem slučaju nama pet kuće pomažu i učestvuju u čuvanju ove male dece. Znači to su moji roditelji, tasti, tašta, brati, snaja, sestra od moje supruge, Olivera, znači, svi oni pomažu uvek i uskaču kad treba. Kad bi Srbija imala više ovakvih Marina, imala bi i mnogo, mnogo više ćerki i sinova. Umesto bele kuge, sa ispražnjenim stanovima, kućama i selima, čak i u ovakvoj nemaštini, Srbija bi opet bila silna. Pa trebalo bi država malo, znači, da bude ažurnija, malo da bude ozbiljnija, znači, ako misle znači, da spreče tu neku belu kugu, to je reklama nekad, znači to se vodi neka kampanja, ali u praksi, u stvarnosti, znači mnogo malo toga se ostvaruje. Ti mali doće spava, sam ga se java, poleza lukoze, u čanču se voze. Jedna glava peče. Bravo, care. Bravo. Mm-hmm.